Mina Lazarević. Podigni zidove, sruši sve mostove, kada sutra pođeš od mene. Dragan Vujić Vujke. Gluma u mikrofon uopšte nije jednostavna stvar. I to ljudi kad sagledaju u bioskopskoj sali kao gotov rezultat, to je jedno. Ali 100 sati provesti sa tim ljudima, montirati, sve to sklopiti, da bude neka kompaktna celina je poprilično težak posao. Milan Gromilić. Meni je krivo što se ne rade, nekada je to bilo ono baš jako, jako lepa stvar. Oni show programi, sve ono što su radili sa Moricom Mladi, Bilja Ristić i sve ostalo. Zvezde, pozorišta na terazijama, u Tabloidu. Nedelja, 14 časova, RTV 1.